Hej, sa vama je Milica i pokazat ću vam kako da... Zaboravila sam šta snimam. Aha, da uštedite svoje vreme. Pošto smo sad u 21. veku i svi se žale kako nemaju vremena ni za šta, ja ću da vam pomognem i uštedit ćete svega 10 minuta svog života. Hoćemo li? Broj 1. Možete da isečete kosu kao što sam to ja uradila. Sačuvat će vam mnogo vremena, eventualno nekih 5 minuta, ali dobro, nema veze. I da, izgledat ćete mnogo mlađe i onda će ljudi misliti da ste se vratili u vreme, tako da ste ujedno još vremena uštedili, prividno. Dakle, dupli dobitak. I bili ste lepši kao ja. Svoju kosu, ne morate kosu da slušite. Nećete da slušite tuđu kosu, osim ako ste frizor, onda je okej. Joj, došao mi kol. Čujem ga. Šta kažeš? Jesi ga čula kako guguče? Ljudi, čuvam golub, pa se možda čuje tamo pozadi kako guguče. Ako želite još vremena da uštedite, možete svoju kosu sušiti na vazduhu. Jeste da možemo izgledate kao pudla posla, ali koga briga. Bitno je da dobijete još bonus vremena, zar ne? Ako želite da uvijete svoju kosu mnogo brže, možete i uviti preko noći. Možete po pilatama, možete po tenicama ili nešto od toga. I onda ćete biti ovako lepi ko ja. U stvari, meni je ovo prirodno, tako da ništa od toga. Kako bi uštedili 3,14 sekundi, možete da skratite svoj put. Ako skrećete, onda možete samo ovako da preprečite put tu i onda dođete brže na mesto koje želite. Shvatate? Matematika. Da! To je to. Sljedeći savjet jeste da reknete odmah čim vam nešto smeta. Uštedit ćete i sebi i drugima mnogo više vremena nego da tako ćutite sa strane i upijete sav taj bol koji vam je nanet. Da. Savjet broj, nemam pojma, jeste da ostavite toksične osobe i napustite toksične veze. Svakako, opet, uštedit ćete i sebi i drugima vreme. Svakako, niko ne zaslužuje da bude sa takvim ljudima, tako da ih samo ostaviti, možda će biti mnogo lepši, ujedno ćete uštediti vreme jer ga nećete tražiti sa tom skroz kanta osobom. Sad će verovatno dosta njih u komentarima da napiše jao, što si se ušišala, kako ti je glupa frizura, ili jao, vidi, on nosi tegle, koji je loser, ne mogu da verujem. Ako hoćete, možete da to ne napišete i sačuvate sebi malo vremena i provedete ga mnogo pametnije. Da, hejtovanje nigde vas neće odvesti, ni će se neko drugi bolje osjećati, vi ćete se kasnije osjećati bez veze. Ja sam to naučila nekako... Nadam sam se ne čuš kako gutaš kamu. Mislim, ja iskreno sam navikla da ih ne čitam i ne trošim svoje vreme, ali znate kako god možete uštediti sebi vreme. Da, znate, ja sam otporna na tako nešto. Da. Nešto ne mogu danas. Malo pre bilo lepo. Sve se zruži u 3 sekunde. Ljudi, dalje mi je mokra kosa. Tako da koristim ovaj savjet da sušim na vazduhu kosu. Ljudi, ostavite svoj telefon. Dobro, ne morate odmah kad pogledate ovaj video, eventualno sve moje videa, onda možete da ostavite svoj telefon. Ali ostavite svoj telefon zato što ćete uštediti sigurno jedno 10 sati, eventualno 24 sata dnevno, ne gledajući u telefon. Savjet broj pi. Kapirate. Jeste da nosite naočare i ne šminkate se ujutro. Ljudi, meni je ovaj life hack toliko pomogao svih ovih godina. Ja ga koristim zato što nekad me i stvarno mrzi da se šminkam i radije bih spavala. Vidite, primer kako pametno
iskoristiti svoje ušteđeno vreme. Možete staviti ovako neke lepe naočare za vid ili bez dioptrije, tako samo ovako. I ljudi će vas pitati koja vam je dioptrija, ali vi ćete ih samo iskulirati zato što je bez dioptrije, ali nema veze. Možete da izmislite, ne znam, sad već ramblujem. Ako nemate ništa takvo kod sebe, onda možete i naočare za sunce. Ako vas neko pita zašto nosite naočare za sunce, ako napolju nema sunca, vi recite, nemoj biti hejter. Savjet za sve školce koji me prate jeste da slušate na času. Svi vam to kažu, jel? Pa to je jako od pomoći, zato što uštedite vreme tako što naučite kod kuće, molim vas, srpski jezik. To treba da naučite u školi, eventualno. Nego slušajte na času, hvatajte beleške i bit će vam mnogo lakše nego da bubate kod kuće. Noć biret kontrolni. Šta? Ding, ding. Kad se penjete u stepenice, možete da preskačete svaku drugu stepenicu i onda ćete ići jako brzo u stepenice. Da, možete i da se slomite usput, što opet kontra i oduzet ćete sebi mnogo vremena dok se iscimate do bolnice, ali nema veze, rizik. Rizikujte za svojih 5 minuta koji ćete iskoristiti totalno nepotrebno. A vidi još i svetlucam, oh my gosh. Imam highlighter. Ups. A ko je sad? Moja drugarica igraju igricu dok ja snimam video. Ali dobro, to je okej. Nadam se vam se svidao ovaj video koji jeste... A ne, to ja ne kažem, šta ja kažem? Aha, nadam se vam se svidao ovaj video ako jeste, onda ga lajkujte i u komentarima napišite šta želite da vidite sljedeće nedelje. Zapratite me na Instagramu i pogledajte moje slike iz Rima. Fun fact, bila sam u Rimu do skoro. Da. Da, još jedan bonus life hack jeste da odete na moj Instagram, vidite kako sam se ja obukla i onda ujutru ne morate da smišljate šta ćete da obučite, nego samo pogledajte u moje slike i onda izvadite stvari u istim bojama. Ja volim bih da neko to isproba, jedan da snimi, jedan da mi pošalje i to bi baš bilo cool, wow, ljudi, ako to iko uradi, on je najveći car na svetu. Molim vas, najveći car na svetu. Šta još treba da kažem? I da, hvala vam na 11.000 subscribera! Hvala vam! Iako još nisam postavljala 2-3 meseca, vi mi dalje pratite da mi mnogo znači. Hvala vam puno. I da, poruka za kraj, kao što vidite, ovaj video je služio samo da vam protraće vreme. Koje ćete uštediti koristeći ove savjete. To je povratiti. A ne, nemojte da povraćate vreme. Jel to iko može? Ne može, nema se. Bye! I krećemo. Čekaj, se snima? Je li malo crveno što? Aha. Se vidi? A da krenem sa time, desi šta ima novo ili samo da pričam? Bilo što je samo brbljaj nešto. Desi šta ima novo? Ma evo ništa čoveče, učila sam noćas do 3:30 istoriju muzike. Spala sam samo 3 sata. Nema ništa specijalno. Ćao, šta ima? Sam prodala. Kako sam se prepala.